I počinjemo novi vlog. Šta tražiš? Saškara beauty. Ja sam pola žena, a pola kašnjenje. Saška i ja smo kupile kineske slatkiše. Bože, sa vama je show. Majke mi, vi ste... Saška je koza. Vlog isprobavanje kolača. Belgrade Fashion Week. Arsenije Popović. Gdje si? Saška me podsjeća na Mortišu Adams. Uvijek sam htjela ovo da uradim. Sreda si sputa bebo, to nije ljubav bebo. Samo sam luda, ludima luda bebo. Ne šuti struma bebo. Zaboravim to, ne treba mi ljubav, ne treba ovo. Znaš što je lutko za da sve, a neći čuti. I počinjemo novi vlog. Saška se smeje. U pozadini ne... Lako da te našli. Malo smo se igrale, beži, neću moći spavam noćas. Malo smo se igrale sa mojom facom i treba će mi 10 dana ovo da skinem. Sad ću da se slikam za Instagram ovako, samo ovo oko. Počinjemo novi vlog, zato što će ovih dana biti milion nekih događaja na koje ćemo ići. Našli smo novo ime za Saškin Instagram profil. Saškara beauty. Saškara. Čekaj da snimim kako se zove ta paleta. Jel piše? Piše ali na opačke. Molim te, nemoj me ovako snimati. Ovdje napišemo. Znači... Čekaj. Šta tražiš? Saškara beauty. Hello! Sinoć sam krenula sa snimanjem novog vloga. Vidjeli ste, bila mi je Saška. Isprobavali smo nešto za Halloween, ali nešto nam je uspjelo, nešto nam nije uspjelo, tako da nismo dovršili snimanje live-a. Danas je sreda, ja sam krenula kod Verice. Mnogo mi je hladno, znači toliko sam se nešto smrzla, a obukla sam ovu malenu jaknicu, još uvijek nisam donela zimske neke stvari, pa sam obukla ovu malenu jaknicu. Mada se dešava da i kad su oni dani u mjesecu da vam je hladnije nego što inače jeste. Ovih dana će biti jako zanimljivo, samo da se preispitam kakvi su mi planovi za ove dane. Sutra je četvrtak, sutra imam jednu individualnu obuku. U petak startuje Fashion Week. Prvi dan ne mogu da se setim šta radimo od kreatora. Mislim da radimo Lily Taylor, nisam sigurna. Znam da radimo Lily Taylor, Noise i Svetlanu Jačević. Ne znam da li će se nešto još promeniti vezano za to. Znači radimo 3 dana, petak, subotu i nedelju. Ja ću vam snimati dosta tamo, tako da bit ćete upućeni u verovatno cijelokupnu situaciju. Kao što sam već rekla, krenula sam kod Verice napolje, toliko šugavo. Znači, bukvalno se smrzavam. Zori sić, noći nagi udari, slobodno zovi mene. Ako za treba pamet, stavila mi tako šanđeri. Pucala sa distanci, iskren moram biti, ti za mi mori šansi. Dejaki! Ko je to? Dejaki! Pać! Pać! Dejaki! Pa koga ti hoćeš to da pipne Sakija? Smjestila sam vas. Ja sam pola žena, a pola kašnjenje. Samo što sam trebala da krenem, jer danas imam u školi neku individualnu obuku. Samo što sam trebala da krenem, stigao mi je paket, tako da sam morala da se vratim i da to snimim za story.
ali jako sunce. Hello. Htjela sam časkom da vam se javim. Danas je 26. Ja više ne znam da li meni ovaj sat tačan. Uopšte ne znam. Čekaj da vidim koji je datum. Jeste 26. Došla sam ispred DM-a, hoću da pokupujem neke maske, pošto sam se probudila otečena, katastrofa. A danas počinje Fashion Week, tako da moramo da izgledamo fino i normalno. Došla sam da kupim maske, postavim na feniranje, vodit ću vas kroz ceo dan, bit ćete na Fashion Weeku. Vodim vas sa mnom u shopping. Samo ću časkom da vam pokažem šta sam kupila. Kupila sam ove jedne Evelinove maramice, pošto mi trebaju to uz auto. I kupila sam neke maske. Samo da vidimo. Kupila sam dve ove Perfect Eye Patch, njih uvek koristim. Kupila sam ove Beauty Effect, znate sami da sam o njima 100 puta govorila. I kupila sam jedne ove sive, pošto su na sniženju. U stvari, čini mi se da sve maske bile na sniženju. Maramice su 200, dobro lag za nokte, to sam kupila zbog sjaja noktiju. 99 je ova srebrna, Beauty Effect je 120 i Perfetta je 159, znači sve su bile na sniženju. Tako da opskrbila sam se maskama za ove dane. Saška, šta imaš da izjaviš za vlog? Prvi dan Fashion Weeka. Kako se to zove? Inspiracija. Vidiš da ne znam ni šta je. Zašto? Kaži, ajde. Nevena, vraćate se u sredinu, okej? A ovo mi je ispeglala kosu. Povešćeš defile, Znaš, žene prati. mogu sam malo jače. Konture. Ajde, ajde. Pratite njen tempo čini. Svetle su mi konture jako, Saška. Mogu sam malo jače. Jo, Bože, koliko sam crvena na ovom svetlu. Htjela sam samo da vam se javim i da vam kažem da je prvi dan Fashion Weeka uspješno završen. Međutim, tako je neka tenzija bila, tako neki negativni, ne znam, zraci, podzraci i ostalo. Tako da nisam nešto danas bila baš raspoložena, ali nadam se da će sutra biti bolje. Krenula sam kući, Solita, pošto je Saška otišla na drugu stranu. Tako da, javljam se sutra. Ovu kremu sam kupila za auto, ovo je Balea Raspberry Party pre 3 meseca. Tu je vozam po kolima, nikad je ništa specijalno nisam ni koristila. Iskreno, meni je ovo čista glupost. Ali ajde, samo miriše lepo, ostalo mi je zaista bez veze. Više ni ne miriše lepo. Stvarno sam katastrofa. Malo pre sam, malo pre. Pre 20 minuta sam stigla kući, naradila sam se, jutro sam ustala u fazon 6. Napravila sam nesić, digla sam noge da profunkcioniše malo, zato što je danas drugi dan Fashion Weeka. Ali danas neću tako da poranim, pošto Saška i ja idemo da kupujemo nešto, tako da nećemo nešto mnogo da ranimo. Tako da
još malo kako mi je dobra ogrlica. Jel da? Da! Još malo ću da kuliram pa ću krenem da se spremam. Danas ne znam kako ću da se šminkam, jer sam nosila crveni karmin. A danas vidjet ćemo. Masku sam zaboravila da stavim. Fuck! Gdje je tako? Pusti neku muziku. Evo mi ga kofer. Stane mi u 2 prsta. Maska, moja najomiljenija. Ne, sad ovu masku držimo dok se ne osuši. Palili smo se. Kakvi kaubojke. Saška i ja smo kupile kineske slatkiše. I posle, ako budemo imale vremena... Kineski grickalice i slano i slatko, i čips i... Da. Došla sam ovde u blok specijalno samo zbog toga. I posle, ako budemo imali vremena, verujem da hoćemo, imamo samo 7 modela na reviji, da snimamo isprobavanje kineskih slatkiša. Ja jedva čekam, ja se toliko radujem zato što ja obožavam da gledam tu vrstu videa. I gledala sam i kod Šotića i gledala sam još neke koji su snimali Ja to nikad nisam gledala. tu vrstu videa i meni je to toliko dobro. Gledala sam kad stranci isprobavaju naše slatkiše i naše grickalice, ali nisam gledala da neko od naših isprobava kineski, iskreno. Jedva čekam da isprobam. U suštini nastavi pravo. Tamo, A misliš kod ove? Ideš pravo. Pa ne mogu zgazit ću čoveka. Pa dobro, kad prođe čovjek. Nisam mislila. Ali ovo ti je zeznuto zato što je ovo raskrsnica, razumeš? I ja jedva čekam da isprobamo slatkiše, plus tamo imamo mnogo dobro svetlo, tako da sam ja pola stativ. I tamo ćemo negdje da se uvalimo u neki ćošak, ili možemo i ispred ogledala da snimamo? Kad završimo sa revijom. Evo novogodišnja. Jo bože, vidi kako je lepo ovo za kuću. Maca. Perike nam trebaju. Nemate? Ne. Oh. Imamo za decu samo to od mase za maskimbal, a perik je baš original, već prvi. Pa treba nam tako neki za maskimbal. To je najbolje. Hoćeš da se slikamo? Damo na klupu. Ajde da slikam na vas. Smaračica. Ući ćemo tamo, a? Da, to. Ući ćemo tamo, a? Ajmo tamo. Ono ti se mislim da ovaj barman ni ne radi danas, da je samo jučer radio da mi pustija priču za bonove i to je to. I onako ćeš ubaciti muziku, jel? Neću svuda. Baš tu gde se... Baš tu gde se... Da, mogu. Ostali smo bez teme. Lak sa slatkišima. A Saška, gde su ti šiške? Ne znam gde je, ovo nisi dobro stavila. Nisi dobro stavila. Bože, sa vama je show. Majke mi, vi ste... Saška, gde su ti šiške? Ovo nije dobro
A ovo je za noć veštice idealno. Pa da, mi idemo u sredu na Halloween. Moram da u sredu. U sredu, bre, 31. je u sredu. Nidžel, umeš ti da nađeš šiške na ovome? Na pelikama. čudu. Šiške nisu. Će morati ovako da gledaš, pošto sam ovo se... Kako si ti? Jesi ti tako bila? Nisam, ja sam bila lepa. Ovo da ispane dobro. Samo da mi lepo neko stavi. Brate, pa meni tako... Ajde da skinem, ajde da skinem. Znači... Ajde vidimo, Boki. Čekaj, šiške. Mag neko da vidim. Kraljica, vidim. To je to, i to je to. Idemo na most. Idemo na most. Kako je stoji, ali... Farbaj se u crno, Boki. Ne, stoji bruka. Stvarno ti Bruka je bruka stoji. Ali ona lik totalno izmeni kad je stavio ovako. Napođe. Ali izgleda starije. S mosta da sam sišla. Ali Zato Boki, što znaš sija, kako da ti ne dobro sija. stoji? Saška je koza. Kako se ja slikam? Počela je revija da ćemo moći da uđemo. Kreten. Ajde, doći ćemo. Ja sam make-up artist, moram da uđem. Ali ne treba Evo ništa. ja ću vas slikam, samo vi se vi namestite. Ovdje vidite kako će im izgleda slika, malo na desno samo idite. Aha, hvala. Hvala. Može. Gledate ovdje i zadaju red. Vlog isprobavanje kolača. Belgrade Fashion Week. Više ja ne pijem alkohol. Ja sam tvoje popila. Znam za ovo ti kažem. Ovo mnogo lepo miriše, nešto čokoladno. I bolje je od kineskih slatkiša. Ovo mi s kokosom ovde. Njom. Nešto belo, mnogo lepo. Nije to plaćena reklama. Dosta smo jeli za večeras. To se dogodi kad dođem na Fashion Week. Da. Nikola dođe kao Deda Mraz. Zdravo. Arsenije Popović, Arsenije Popović, Arsenije Popović, Arsenije Popović. Htjela sam samo da vam se javim, spremna sam za Halloween, tako da večeras vas vodim sa mnom. Jel nam dobar Halloween kostum? Znači, Saška, ti si topa, ja sam basic. Nisi, bre, dobra. Ja mislim da sam ja basic zato što sam ja već imala ovu periku. Ne, zato što ja imam ovu crnu periku koja je ono... Fulu. Koja je ono... Koja sam ja već imala ovu periku i imala sam nešto slično kad sam htjela za Nix da se prijavim. Moja šminka da se... Tako da malo sam slična kao što sam već bila, ali nema veze. Znaš zašto? Zbog cvijeća, jedino zbog toga. I zato što ti je ono bilo nešto na rozikastu, ljubičasto, tako nešto? Da. Pa
da. Saška je lepša od mene. Nemoj da si ljubavno, ne? Zašto nisi mene maskirala? Mogla si mene da maskiraš pa ja da budem lepša. Mogla smo zajedno da budemo. Možda smo mogle. Nismo se setile. Meni se ovo baš sviđa, baš mi se sviđa kako sam uradila i sviđa mi se ovako, ono... Idem da patim još malo. Koga sada laže svojim metnim usnama? Kome sada kažeš da je bolji nego ja? Koga sada lažeš dok u oči gledaš ga? Kao što si mene. Imaš me, da u tvoje laži se zakube. Imaš me, i kad nijedan razlog ne razumijem. Imaš me, kao niko pre. Imaš previše. Savršeno da ti mi u meni omese. Tuđa ženo spasno, a mene dozivaš nesmotreno. Reci mi, tuđa ženo spasno, reci mi. Saška me podsjeća na Mortišu Adams. Iz daleka. Gledaj. Gledaj iz daleka. Ovo samo, neko ven, molim vas. Saška Mortiša Adams. Uvek sam htjela ovo da uradim. Da mi odeš njoj, samo neka ne može tu samoću, da osetim njoj, samo neka ne može da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. A daću drugu stopu, sve se malo. Jesi daću? Što me ostavi, ja sam pijen i tuge, tražim te, al ne znam gdje. Ćao, petak, 2. novembar.
I večeras idemo na koncert Maje Berović. Kad se setim koliko sam se nervirala oko karata, sad mi je sve to pomalo i smiješno. Krenula sam da se isfeniram i nešto sam poželjela da se isfeniram danas na lokne. Pošto dugo nisam nosila lokne, nosim ravnu kosu zadnjih 2 meseca. Tako da sam rešila da se isfeniram malo na lokne i malo nešto da odredim. Tako da sad prvi put idem u jedan salon u naselju Stepa Stepanović. Ranije sam, mislim ja imam neka 2 frizerska salona u koje idem non stop, ali sad sam poželjela da odem jer ova devojka toliko dobro pravi one lokne talase. Ja nju znam od ranije, ali nikad se nisam frizirala kod nje. Tako da poželjela sam da odem kod nje i da se isfriziram. Tako da možda ću vam malo i snimati tamo kad budem otišla kod nje i vidjet ćemo se tamo. Moram da shvatim prvo da sipam gorivo, a ne znam da li ću se uspjeti da odradim za pola sata. I isfenirala sam se, frizura je ludački dobra. Nisam do sada nosila ove talase koji su na ovaj fazon. Nosila sam uvijek neke jače sa... imam neku dlaku koja me iritira, dobro. Nosila sam uvijek talase koji su skroz na stranu, tako da ovo mi se sad ovako baš sviđa. Ali sve će to izgledati drugačije kada budem imala šminku večeras, tako da mislim da vam se neću javljati večeras do koncerta. Htjela sam samo časkom da vam se snimim, spremila sam se, idem na koncert Maje Berović. Totalno sam čudna sa ovim razdeljkom na sredini, ne mogu da se naviknem uopšte. Tako da krećem ubrzo, a se vidimo tamo.
izgleda jutro posle koncerta. Ali junk food mi ne gine. Sada je 25 do 2, ja sam izašla iz kuće jutros u 7 sati. Možda bilo malo manje od 7. Junk food mi ne gine. Htjela sam da kažem da je Maja Berović sinoć objasnila kako se drži koncert. Znači, djevojka je objasnila da vredi para, majke mi. Ja sam igrala kao da ja držim koncert. To je prvo. Drugo, ostala sam bez glasa. Treće, šta sam htjela treće da kažem? Ne znam. Iako izgledam kao kreten, i to me baš zabole. Sve u svemu, mnogo je bilo dobro. Idem u kući da spavam, pošto večeras opet skitam, tako da bit će urno. Škara Beauty, novi nadimak. Škara Beauty, ti si zvezda ovog vloga. Šta imaš da izjaviš? Kako se provodiš na karaokama? Sledeće me neće biti. Kako se provodiš na karaokama? Šta ćeš da pevaš? Od Maje i Bube Koreli. Koju pesmu? Pravo vreme. Može, ja sam karaoke uživo. Idemo. Koju voliš? Ne mogu da budem u kadru. Ne mogu da budem u kadru. Ne mogu da budem u kadru.
kaže, sad je stvarno kraj. I ja kad padam onda padnem za sve padam. Nemoj da staješ, opet duplo svima daj. Ja umorim, te ja prezdvojim i za to dođa. Radiš da ti prija i ti će lako rođem sobi. Baš je vrijeme, kad je tuga, srce svira je. Najlepša je lepotica, ona bila je. Lepotica, ona bila je. Zove se kod lepota, ali volju za životom. Tvoji budeni sa njih i ne bi jedan u snegu za mnom ostao. Baš toliko sam bez tebe duša propao. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva. Samo kada njoj je dobro, ona dobro sam i ja. Pa njoj ne bih dao oči. Ajmo Saška da odjavimo vlog. Ja i Saška ćemo sada da odjavimo vlog. I Maša će da odjavi s nama vlog. Da bih volala